I dobrodošli u novi klip, ja sam Janiko Maker i danas igramo Skywars. Vidite što sam jako umoran zato što imam preko 10 fail rekordova i nikako ne mogu da snimim klip. Ili mi se padne neki teammate noob, ili ima hakera ovdje, tako da nadam se da nadam se da ću moći da pobedim. Stvarno se Farastek 20. Wow, kako? Okej. Vidite što čutim, ali koncentracija. Hard protection, to mi ne treba. Sreća. Koliko ja imam. Da. Zašto? Sad moram malo više da pričam, tako da idemo u novi game. Nadam se da ću da vinam jednu partiju. Svakako, slušajte, ako ne vinam ovu partiju, uploadam, nije bitno. Ovo je samo jedan klip, tako da i bit će ih još, tako da nije bitno. Idemo. Sad će poći partija. Tako. I da teksture. Sada će vidjeti kako je. Odmah rašamo spawn. Da, još da me ubio. Ne. Još jedno. Ajmo na brzaka. Na brzaka je to 8 sekundi, to je to. Jednu na brzaka, to jest još jednu na brzaka i to je bilo to. Nadam se da će vam se svidjeti video. Wow, i ovo je naš. Dobro. Ajde, idemo.
Dođi. Frendek. Nije vidio. Eto će biti mali problem. Sharpness 2. Uplašim se uvek. Me živ teammate. Nadam se da jeste. Čekaj, nije. Ne, ono neće. Moramo ti reći, teammate ti nije preživeo. Znam da. Ah, to. Idemo. To. Ne, frame drop. Imam vodu, ne. Dobre. Ubili smo ih. Ovo. Ladno, troje sam česti bacam. Ovako. To mi ne treba. Stranite. Op. Napravit ću ovako. Ti. Dobre. Još Slavoljub. Mislim... Ne još on, nego... Dobro je. Wow. Ne! Wow. Lol. Ja, Slavoljub i još dva lika smo ostali. Nadam se da ću da vidim, znači... moram.
samo ovaj slavoljub da se otkači od mene. Ladno me lik gađa još. GG! GG, to je to, win! GG, ovu epizodu ću da... Izvinite što sam čutao, znači... Verovatno ću ubaciti neku pesmu i to. Ako stignem, nadam se. I to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj klip. Ako vam se svidio, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte i mi se vidimo u sledećem. Pozdrav!